i nigde nije ponovljen znak da se vozimo dvosmernom saobraćajnicom. Ovo i jeste crna tačka na autoputu, upravo zbog preticanja, zbog toga što se ljudi opuste i zaborave se da se ne kreće autoputem, nego da je ovo dvosmerna saobraćajnica, običan magistralni pravac. No evo, pogledajte zašto je ovo opasna saobraćajnica, zašto je ovde izuzetno opasno voziti ovo preticanje gde morate pobeći od svakog automobila, a da pritom mnogi i ne znaju da nisu na autoputu, zaista opasno. Zaustavljamo se na 65. kilometru od graničnog prelaza Horgoš. Ovde prisustvujemo završnom asfaltiranju deonice duge 20 km koja će biti za koji dan puštena u saobraćaj. Računajući ovu deonicu i kada se uradi još 10 km koliko je ostalo do Novog Sada neizgrađenog autoputa i kada se asfaltira i pušti u saobraćaj most kod Beške, onda će praktično kompletan autoput do Novog Sada, naravno i do Beograda, biti završen. Dakle, evo na ovoj temperaturi od preko 33 stepena vidite kako putari vredno rade, trude se da posao što pre završe. Verujemo da je i kvalitet odgovarajući, jer ovo što smo prošli do sada pokazuje da je na mnogim mestima kolovoz prilično neravan. U ostalom, ostavimo putare neka oni vredno rade svoj posao i nastavljamo put dalje. Međutim, pre nego što smo nastavili putovanje, iznenadila nas je jedna neobična poseta gradilištu. Otkud vi ovako iznenada? Otkud vi, Mirko, ovako iznenada? Pa, mi pravimo patrolu da pokažemo šta to ministarstvo, odnosno putari, rade. Pa, da li ima smisla da ja budem na drugom mestu sem ovde sada u jeku sezone? Malo izgleda neobično mesto. Obično kad ministar dolazi, sve pripreme, ne, urede, evo stiže ministar. Kod nas nikad to nije tako. Dobro, recite mi, evo, mi smo prošli ovu deonicu, ovo je 65. kilometar. Zaista, zadovoljstvo je voziti autoputem. Međutim, ima neki primetbi. Ja pre svega zameram putarima, vama, svima koji se bave ovim pravcem, zašto na deonici koja je dvosmerna se ne ponavlja onaj znak dvosmernog saobraćaja češće, jer je ovo opasna deonica, ljudi se zaborave da nisu na autoputu jer je većina autoput, zašto toga nema? Od ovog momenta će biti. Stavit ćemo znakove tačno na svaka 2-3 km da ljudi znaju. A ima jedna druga stvar, mi sad ovu deonicu završamo u narednih desetak dana, tako da će svih 80 km biti u funkciji. Tako da neće biti potrebe za tim, ali ste potpuno u pravu. Dosta je neravan kolovoz, tamo gde se prolazi starom deonicom, to razumem. Ali na novim deonicama ima dosta talasa. Koji je razlog? Imali smo problema oko nabavke bitumina u startu kad smo počeli da radimo, ali sad smo to doveli u meru koja je u okviru tehničkih uslova, tako da sad nema. Šta su tehnički uslovi? Koja je to ravnost? Tehnički uslovi su, to je po iriju ispod 3 stepena. Na 4 metra merenje recimo letvom putarskom, koliko može da bude rupa? Merimo komparaterom. Dobro, koliko može da bude otvori, koliko možda bude? 2 mm maksimum. Ovde nije 2 mm, ovde je od 4 do 8 mm. Pa ja nisam u podrumu. Evo, ispravit ćemo i tu grešku. Gde je problem? Ovde mi se dopada kako radi vaš finisher. Nema ni jednog trenutka zastoja, ni jednog usporavanja i mislim da onaj koji je asfaltirao ranije, da je tu napravio najveću grešku. Finišer kad usporava, kad se zaustavlja, ostavlja neravninu, je li tako? Mi smo imali u našem graničnom planu mobilizaciju tri asfaltne baze za izvođenje ovih asfaltirskih radova koji smo hteli da eliminišemo ove probleme, međutim zbog poznatih problema vezano za preduzeće za pute Beograd, jedna asfaltna baza nam nije u radu, pa smo se preorijentisali na dve baze sa kojima imamo kapacitet dnevni oko 4.000 do 5.000 tona u gradnje i postižemo ravnost i kontinuitet izgradnja. Ovo sad što smo gledali iz ovog finišera je za svaku pohvalu, prema tome ministre, za ovo desetka. Ima još jedna stvar o kojoj bih hteo da vas pitam nešto. Ovo je autoput kad se završi, je li tako?
Autoput podrazumeva, pored ove zaštitne ograde, i potpuno ograđene ivice puta zbog divljači, životinja. Kad ćete to raditi? U roku od narednih 15 dana po završetku celog koridora. Onda se radi i potpuno zaštitna ograda sa strane. Ministre, ovako, za kraj ove priče, recite mi, ovo će se završiti, ostaje još 10 km praktično do Novog Sada. Ja se nadam, da, ja sam, da. I kad očekujete da će se moći autoputem ići? 15. septembra sa mostom Beška očekujem da ćemo moći autoputem od Beograda do Horgoša stignemo. Znači 15. septembra je sat i 15. Dan kada bi trebalo autoputem ići Beograd, Horgoš, sat bez i 15, problema. Sat i 20 minuta najviše. Zavisi od brzine, tako dozvoljene ne, brzine. Ja računam dozvoljenu brzinu. Dozvoljenu brzinu. Dobro, što se tiče ostalih delova koji se trenutno rade prema Dimitrovgradu i dole prema Preševu. Za svaku deonicu tako je dimenzionisano, rok je 2 godine od početka gradnje. Uvek na tome sad insistiram. Od početka gradnje. Dakle, ako sada i ove dve deonice otvorimo za 15 dana, sve mora bude gotovo. To su dve zadnje deonice, to su dve najteže deonice do duše. Kroz Sićevačku klisuru i Grdičku klisuru, to je 50 km, sve mora bude završeno do 15. avgusta 2013. godine. Dobro, i sad za kraj. Jel imate vi pare za sve ovo? Da. Sve je obezbeđeno. Novac je obezbeđen, projekti su završeni, eksproprijacija je završena, graditelji su tu kao što vidite, dobri graditelji. Naša preduzeća su gro ovih poslova već do sada uradili i rade i dobit će i naredne poslove prema tome. Mi se nadamo da će u stvari rezultat biti pravi. Iduća patrola mora da da najpozitivniju ocenu. I ja vas molim da celo vreme dajete kritičke opaske na to šta na putu nije dobro. Vi to znate vrlo dobro. Hvala vam. I želim da uspešno ovo završite i sve čestitke za ovo što je do sad urađeno. Hvala, a ja se nadam da će Ravnost biti bolja, da neće biti problema sa agregatima, da ćete sirovinu nabavljati na vreme, deponovati, raditi kako treba, je li tako? Tako je. Ministre, hvala vam puno. Hvala, deco. Hvala vam svemu. Posle radova koje smo zabeležili, nastavljamo autoputem i evo stižemo do sledeće benzinske stanice, tu je i motel. Svraćamo na kratko da vidimo kako izgleda jedno odmorište pored autoputa, kakva je usluga i da li ima gostiju. Sudeći po ovome što obeležimo u motelu Road Star, gostiju dosta ima, tu su i dva autobusa sa stranim turistima. Očekujemo ovde dosta posla, puno konobara, da sve vri od usluge, da svi budu zadovoljni. Nažalost, ono što smo zatekli zaista ne služi na čast ni ovom hotelu, ni uopšte srpskom turizmu. Jedan konobar na ovoliko gostiju. Zaista neverovatno. To je razlog što mnogi napuštaju ovaj motel bez dugo zadržavanja ili kratko stanu kad vide kakva je situacija da ne mogu da dobiju obično piće, odlaze. Činimo to i mi i verujemo da ovakav primer više nećemo zabeležiti. Mi, naravno, nastavljamo dalje. Posle motela, kao što vidite, odmah imamo duplu punu liniju. Potom ide isprekidana, ali nigde nema znaka koji kaže da se krećemo dvosmernom saobraćajnicom, jer s druge strane deluje kao da je dovršen autoput i mnogi stranci, oni koji se zapute ovim pravcem, pogotovo prvi put, mogu se zbuniti i može biti neprijatnosti. Pogotovo je opasno preticanje. I kao što vidite, prolazimo skretanje za Vrbas i Srbobran i posle 4 km ponovo počinje autoput. Sve je dobro obeleženo i sada je vrlo jasno da smo na autoputu. Na 85. km je još jedna pumpa i motel. Nakratko se ovde zaustavljamo. I evo, svratili smo u još jedan motel na ovom autoputu i kao što vidite, čekamo ovde, nema gužve, nema gostiju, ali nema ni konobara. Dakle, idemo dalje. Ovako se ne gradi srpski turizam i ovako se ne primaju gosti. Krećemo. I dalje smo na autoputu. Kao što vidite, nove oznake na kolovozu su tu, ali stare nisu izbrisane, pa to može pomalo da zbunje vozače. Ali svejedno, autoput je, pa je sve jednostavnije.
Nailazimo na još jedan parking. Ovo je 92. kilometar od granice, odmah iza njega je skretanje za Sirig. Stižemo i do prve naplatne rampe na ovom putu. Plaćamo 330 dinara i nastavljamo dalje. Samo kilometar posle rampe prolazimo uređen parking, a nešto kasnije i još jedan. Na 106. kilometru je benzinska stanica koja, kažu, ima sve vrste goriva, pa i teči naftni gas. Očigledno na ovom pravcu ima dovoljno benzinskih stanica i uređenih parkinga, tako da ako vam tako nešto zatreba, zaista nećete imati problema. Na 108. kilometru od Horgoša završava se autoput i sada vozimo dvosmjernom saobraćajnicom, primičemo se Novom Sadu. Posle završetka ovog dela izgrađenog autoputa, ovde počinje dvosmjerna saobraćajnica prema Novom Sadu, još ima 2 km do Temerinske petlje, ali dok gledate ovu dvosmjernu saobraćajnicu, odmah da kažemo da će to biti u stvari jedna traka autoputa prema Beogradu, a druga traka od Temerinske petlje ide malo dalje od ove trake i spaja se gore gde smo mi upravo sišli sa završenog dela izgrađenog autoputa. Tu će se približiti postojećoj traci i to će biti nastavak autoputa prema Horgošu. Dakle, ovde na 108. kilometru od Horgoša, 2 kilometra pre Temerinske petlje, završavamo prvi deo ove naše, da kažemo, specijalne patrole. Pogledajte šta smo još pripremili za današnju emisiju, a onda nastavljamo našu patrolu prema Beogradu.